Da, ne može čovjek sam da otkrije svoje grehe. Zato imamo Boga u sebi koji može da nam pomogne u otkrivanju naših greha. Znači, mi imamo tu desnu hemisferu, imamo tu levu hemisferu u kojoj vlada intelekt i koja nas vodi u greh. Znači, dokle god razmišljamo kroz intelekt, koliko je on brz, mi ne vidimo da grešimo, jer to je njegov svet, sve greha, on misli da je to tako ispravno. Znači, prirodni čovjek ne zna drugačije da razmišlja nego tako da razmišlja kroz nagone i to. I on misli da je to, i dok mi gledamo kroz intelekt, nama se čini da smo mi ispravni, da mi sve radimo dobro. Znači, ne može čovjek da otkrije svoje grehe sam. Znači, dok se oslanjamo na intelekt, mi ne možemo. Ali ako stanemo i kažemo, a čekaj, šta ako ja grešim, šta ako ja nisam u pravu, znači, kako se rasuđuje? Znači, to ljudi ne znaju. Rasuđuje se tako što se kaže, staneš, sedneš kao i kažeš, a čekaj, šta ako ja grešim? Šta ako ja nisam u pravu što mislim ovako? Tada, kad posvetimo ovo duže pažnje, to je počinje da se, jer mi smo sada isključili intelekt. Kad kažeš šta ako ja nisam u ti znači tražiš neki drugi izvor informacija, jer ti znaš već šta će tvoj intelekt da ti kaže. To je ono što ti misliš. Znači ti to znaš. Ti sad tražiš neki drugi izvor informacija. Ne želiš više da čuješ to što ti intelekt pričao i on više ne može da ti kaže ništa, jer ti sad tražiš nešto drugo. I tada intelekt umukne, ućuti. Tada otvara se prilika da naša hemisfera nama ponudi neku novu ideju. I onda mi vidimo, tu je, znači, to bi mogla da bude moja greška. Aha, dobije prvo ideje. Pa posle tu ideju treba proveriti. Onda razmišljaš da, čekaj, šta ću ja da dobijem ako počnem da pratim tu ideju, pa da im ta ideja, dok mi tako razmišljamo, objašnjava sama sebe i priča nam šta ćemo mi dobiti za uzvrat ako je budemo pratili. Znači, ideja će samo sebu da objasni, neće ona samo dođe kao neka slika, nego će doći kao objašnjenje šta ti dobijaš promenom načina mišljenja, šta ti dobijaš ako počneš da gledaš drugačije na stvar. I ti onda vidiš da to može i drugačije da se posmatra. I sada si ti u prilici, pošto imaš intelekt šta ti nudi i imaš razum šta ti nudi, da kažeš šta da odaberem. Da li ću na ovu stranu, ako čovjek voli sladostrasan život, telesni, ima dovoljno para da kupi zadovoljstva i droge i svega i svačega, šta može da donese zadovoljstvo. A ovamo, znaš, ova druga ideja nudi duhovno zadovoljstvo, ne nudi baš toliko telesno zadovoljstvo. Čovjek će da odluči. Bogat čovjek će verovatno da odluči. Ja sam imao srećen da nisam bio tako bogat, da mi uvek falilo para, sam se odlučio za ovu drugu stranu. Znači, mi imamo izbor. I nama te ideje dolaze s vremena na vreme iz desne hemisfere kad naš intelekt ućuti. Ali onda mi proračunamo se, pa vidimo da ćemo da izgubimo ovamo, na ovoj desne, levoj strani od intelekta. Pa ne prihvatimo, nego kažemo, kakve sve meni gluposti padaju na pamet. U stvari, bila je to dobra ideja, ali smo je mi odbacili zato što nam se sviđa ovaj strastveni život u ovom svetu. Sviđa nam se da živimo kako smo doživjeli. Nekad odbacimo zato što se plašimo da ćemo da napustimo društvo, da budemo odbačeni od društva. Mi smo vezani za ljude oko nas. Znači, to su gomila strahova koji nas sprečavaju da mi ispratimo ove dobre ideje. I onda mi na kraju te dobre ideje odbacimo, ali nije da smo bez njih. I onda posle kažemo, nema Boga. Pa ima Boga, on je stalno pokušavao da ti da neku dobru ideju, ali ti nisi hteo da je čuješ. I posle kaže, nema, ja ne verujem u Boga. Pa kako da, kad ne želiš da ga čuješ, jer on bi se već pokazao u tvojom životu, pokazao ti da tu nešto redi. Znači, mi u svom umu imamo ideje koje dolaze s jedne strane i ideje s druge strane. I to otvara mogućnost da mi rasuđujemo između ta dva. Između onoga što nudi đavo i između onoga što nudi Bog. I gde ćemo mi da stanemo? Ako stanemo na stranu Boga, mi ćemo u svoj život da unesimo energiju
kroz duhovni plan, kroz ljubav, kroz osmišljavanje, kroz ovo, kroz ono. Ako stanemo na stranu svog đavola, mi ćemo svoj život, donosimo životnu energiju kroz alkohol, provode, letovanja. Čovjeku potrebna energija. Da li će skupo da je plati i da se pozehvali pred ljudima kako ovo i ono, kako kupio dobra kola, kako ima dobar telefon, ja vidi, znaš, ja se osjeća uspešnim i ima te osjećaj radosti, uspeo sam, znaš, ali on je se to morao skupo da plati. Možda je ukrao od nekoga, možda je zakinuo nekoga da bi imao te pare. Uništio je svoju istinu kroz koju će posle, koja će posle da ga nagradi, zabluda će posle da ga nagradi lošim osjećanjima i on je svoj život više upropastio, ne znajući, samo zato što je učinilo mu se da je ova strana primamljivija, tu ta strana kojom ga đavo mami na zadovoljstva ovoga sveta. I tu se isto gubi energija. Znači, rasuđivanje je moćna stvar. I to treba da se nauči. Znači, sedneš, kažeš, šta ako ja ne mislim kako treba? Šta ako to moje mišljenje zapravo je uzrok svih ovih loših stvari u mom životu? Kako to da promenim?